Radio Beograd, dramski program. Paukova mreža, paukova mreža, paukova mreža, paukova mreža. Igre misterije i fantastike. Jules Verne, čovek koji je zapanjio 20. vek. Gospodine Verne, dobro nam došli. Moj naklon, kako nas veče očekuje? Čarobno, čudesno. Unutra je usijana atmosfera. Gospodine Verne, dobro nam došli. Hvala. Poštovane gospođe, gospođice, predviđanje budućnosti jeste opomena savremenicima. Danas je 23. jul 1850. Zamislite, Pariz, 23. jula 1950. Dodela nagrada u Generalnom društvu obrazovnog kredita. Dodela nagrada u Generalnom... Dragi profesore Rišlo, osnivanje Generalnog društva obrazovnog kredita sa kapitalom od 100 miliona franaka čvrst je temelj koji će osigurati budućnost Pariza. Da, dragi ministre, ali imam zamerke. Recite, potiskuju se studije književnosti i stranih jezika. Latinski i grčki su izgleda uspešno sahranjeni. Ali profesore... Ostale su samo egzaktne nauke. Profesore, ali i to treba izraziti jezikom, pravilnim jezikom. Jeste, profesore. Francuskim jezikom. A kultura, a umetnost? Mlade ljude interesuje napredak u tehnici, tehnologiji, finansijama. Vidim. A vidite li vi šta se dešava? Šta se dešava? Nevaspitanje, nelojalna konkurencija, nemoral na svakom koraku. Profesori književnosti bacaju svoje profesorske odore i jure u gužvu. Ma nije baš tako. Među novinare i paparace. Laka literatura, neukus, bulevarske priče, skandali, afere, to je jedino od literature ostalo. A šta reći za nedužni francuski jezik? Ali, profesor... Izopačen, izgubljen, pa danas svi uče kineski. Novo vreme, nove tendencije, progres. Dodela nagrada u Generalnom društvu. Građani Pariza, neizmerno sam srećan što živim u doba prosperiteta, fantastičnog napretka tehnike, tehnologije, kombinatorike, statistike, fizike, matematike, astronomije i astrologije. Ovo doba vodi nas u budućnost. Narednim generacijama život će biti lak, jer ćete ga vi učiniti jednostavno. Živeo progres! Živeo 20. vek! A sada 15.000 nagrada i 27.000 pohvala. To je rezultat vaših uspeha u ovoj godini. I zato sada najbolji studenti. Laureat François Guigouche. Prva nagrada i biblioteka od 3.000 knjiga iz oblasti nauke. Pohvalu za poeziju na latinskom jeziku dobio je Michel Jérôme Dufresnoy. Nagrađen je knjigom pod nazivom Priručnik uspešnog fabrikanta. I vama! Vraćam vam ovo đubre, priručnik fabrikanta. Ja sam pesnik. Pesnik. I ja se dičim svojim pesmama. Parijski metro, podzemni prevoz grada Pariza. Vozite se bezbedno, komotno i brzo. Priručnik uspešnog fabrikanta. Zaista fuj. Kada je potrebna veština ribe, ja koristim instinkt ptice. Letim mislima u predele ideala, gde više niko ne hoda, u zemlju snova iz koje se više niko ne vraća. Sistem Joan kao najsavršeniji sistem podzemnog prevoza ujedinjuje sve kvalitete, brzinu, pogodnost za upotrebu, udobnost.
Vozovi koje pokreće komprimovani gas po sistemu William jesu izum veka, ali izum milenijuma je bio pogon. Nije važno šta jedete, važno je da se vozite na uljanu repicu. To je deviza društva Parijskih katakombi koje je preuzelo proizvodnju i isporuku vozova bez dima, bez pare. Vozova koji velikom brzinom odvoze putnike u najudaljenije delove Pariza. Tuneli, tuneli. Parijski metro. Ulaz vozilo polišnika. Moj teča je kod kuće. Gospodin Butarden je upravo seo da obeduje. Najavite me, molim vas. Gospodin Michel Difrenois. Čujem da si dobio pohvalu za pesmu na latinskom. Tačno. Pa šta? Dragi moj Michel, nauka, to je civilizacija, a ne prazne reči, stihovi, romantika, opčinjeni Crtež sa dijagramom je najlepša slika. Odlivak mašine, moćna skulptura, zvižduk voza, najlepša muzika, a berzanski bilteni, to je prava književnost. Naravno da je tako, mili moj. To je... Michel, čujem da si bacio nagradu. Rekli su mi da si to uradio sa prezirom. Da, sa prezirom. Michel, ti kao da nam nisi rod. Tvoj otac je bio umetnik, a to sve objašnjava. Mislio sam da ti nisi nasledio tu klicu, ali prevario sam se, tu klicu treba uništiti. Ti plivaš po pesku ideala, ti nemaš imetak, a to je nesmotreno, bez roditelja si, bez struke, nula. Da. A ja, Michel, neću pesnike u porodici, neću individue koje ljudima u lice bljuju rime. Tvoj odmor je počeo jutros, a završava se večeras. Sutra počinješ da radiš. Imaš li neki bolji predlog? Imam. Osnovaću biblioteku velikih pesnika i slavnih pisaca prošlog veka. Oni će me tešiti noću od nevolja pretrpljenih tokom dana. Autori prošlog veka i kako do njih doći. Dobar dan. Hteo bih kompletna dela Viktora Hugoa. Hugo. Zove se Hugo. Pitajte, molim vas, i za Balzaka, Misea i Lamartina. Naučnici. Ne, pisci. Živi. Ne, mrtvi su već ceo vek. Gospodine, daću sve od sebe da vas uslužim, ali plašim se da će potraga potrajati. Sačekat ću. Teorija trenja. Kompilacija električnih problema. Praktični traktat o podmazivanju zupčanika. Monografija o novom raku mozga. Gospodine, proverili smo imena autora, tačna su, ali pretražili smo i podrum i tavan, mi to nemamo. Pokušat ću na nekom drugom mestu. Dobrodošli u Carsku biblioteku. Da li imate odeljak za književnost? Carska biblioteka u kojoj imate čast da stojite posjeduje sve. Pravo dole niz hodnik. Izvinite. Izvinite što vas budim. Tražim pisce 19. veka. Da vidimo. Gospodin je? Michel Difrenois. Michel Difrenois? Da. Konačno sam te sreo. Ja sam brat tvoje pokojne majke. Ujače, dragi. Michel. Pa kako to da se nismo ranije sreli? Ja sam se držao po strani da ti ne bi naudilo moje prisustvo. Tvoj tetka i teča me ne vole, naravno. Michel. Ja imam ono što ti tražiš. Knjige velikih francuskih pesnika. Posjeti me. Kad god zaželiš da čitaš. Kad god budem imao vremena. Počeo sam da radim u banci. Ti u banci? Jadni mladiću. Ali ako budeš želeo da me viđaš i ako ja budem živ, potraži me. Moraš da radiš.
da radiš da bi postao slobodan. A kako da postanem slobodan? Književnost je mrtva, dete moje. Pogledaj ove pune rafove. Ljudi to više ne čitaju. Ne interesuju ih, samo brojevi, mašine. Ja sam čuvar ovog groblja, ekshumacija je zabranjena, Mišel. Mašine za računanje i kase koje se same pune. Velika knjiga. Gospodine, obuka počinje kod mašine broj 4. To je aparat za računanje. Ja sam mislio da je to klavir. Klavir. To je remek delo modernog bankarstva. Idemo redom. Prvo, celi brojevi, pa ostaci, ovako, proizvodi, količnici, proporcije, obračun amortizacije, interes i to po svim stopama. Vidite, ide čak do 150%. Veličanstveno. Da, pretpostavljam. A ova mašina je naša vrednica. Znate li kolika je prepiska naše banke? Ogromna. Da, zadivljujuće. Da. Telegrafska mreža pokriva svih 5 kontinenata, čak i dno mora. Ugovori i menice sada se mogu potpisati i na daljini od 5000 milja. A tek berze, one se hrane ciframa, gladne su, traže nove cene robe, stokova. Pariz, London, Frankfurt, New York, Kalkuta, Sidney, Peking. Cene se same ispisuju na brojčanicima u centru berze. To je život. Da, komplikovan život. Šta? Ništa. Taj momak Mišel veoma je ograničen, gospodine Putander. Mašina postaje opasna u njegovim rukama. Šta da radimo? Možda bismo mogli da ga iskoristimo da radi na velikoj knjizi. Mogao bi da diktira. Pa, mogao bi. Ako to ne uspe, morat će da čisti kancelarije. Obavestit ću gospodina Kensonu. Velika knjiga. Gospode, mora da je velika 20 stopa. Tekući poslovi za kasu. Sumnjiva potraživanja. Jeste li vi junak noćašnje avanture? Da, ja sam. Samo sam hteo da pogledam veliku knjigu. Ali taj đavolji alarm. Čuli ste kako smrči. Pametan je on. Zna da prepozna ujesa. Da, ja sam vaš novi pomoćnik. Pričajte mi o sebi. Majka mi je umrla mlada, kao i otac. Bio je muzičar. Ti Frenoa, onaj koji je ostavio iza sebe najbolje muzičke stranice. Pa on je bio moj učitelj. Dođavola sa opreznošću. Ja sam zapravo muzičar. Umetnik? Da, ali govorite tiše. Ovde sam samo knjigovođa. Dok ne pronađem bolji posao. U industriji? Ne, u muzici. To je moja tajna. Želim da šokiram ovaj vek. To je moj moto. Pošto ga više ne možete opčiniti, naučio bih da sviram nogama. A ne smejte se, ovdje je to zabranjeno. Ali kad budete došli u moj dom, smejat ćemo se do mile volje. Svirat ću vam dobru muziku iz starih vremena. Troja usta ne korisni društvu. Znate li, Mišel, koliko Pariz ima stanovnika? Pa ne baš. 2-3 miliona? 5 miliona. 5. A da li ste primetili da u Parizu skoro i da nema stambenih kuća? Samo bulevari, železnice, u centru zdanje Privrednog suda, Palata pravde, prefektura policije, katedrala i mrtvačnica. Sve mesta u kojima se bankrotira, presuđuje, zatvara, sahranjuje i spasava dušu. Da, zaista. Zato je moj stančić daleko od centra i nebu pod oblake. Evo, stigli smo, Mišel, a i večera je tu. Gospodine Kensona, pa ne vidim nikakav sto. Ni stolice, ni krevet, ni orman, samo klavir. Ne vidite? Ne. Nameštaj za male stanove, industrija dobra majka, a mehanika dobra ćerka. Proizvele su ovo. Evo stola.
Iz klavira? Pritisneš ovo dugme i hop, sto i klupa. Dobro smišljeno. Treba se setiti. Služi za sve i ne zakrčuje prostor, a verujte mi, klavir zbog toga nije ni malo lošiji. Jacques Aubonnet, zaposlen u opštoj kompaniji za rudnike u moru. Drago mi je. Također. Dragi Jacques, Michel je jedan od naših. Zanesenjak? Pesnik, prijatelju. Jasno, pogrešio je planetu. Prijatelju, ovo ne zvuči ohrabrujuće. Oduševljava se dobrom književnošću. Umetnost je danas moguća samo ako vodi nekom naučnom poduhvatu. I Go bi danas svoje orijentalke čitao prevrćući se na cirkuskim konjima, a Lamartine bi svoje harmonije prodavao sa vrha trapeza glavom okrenut na dole. Ovaj svet je samo velika pijaca, ogroman vašar i treba ga zabavljati grubim šalama lakrdijaša. Bavite se poetikom, to je greška. Livade, doline, oblaci, ljubav, zvezde. Pa to su istrošene stvari koje niko neće. Ali o čemu onda pisati? Slaviti čuda industrije. To nikada. Ugledajte se na nas, prihvatite stvarnost čekajući bolje dane. Šta to znači? Hoće da kaže da bih želeo da budem vojnik. Vojnik? Da. Lep poziv u kome se nekad časno zarađivalo za život. Ali gotovo je s tim, armije više nema. Možda žandarm, Jacques. Hrabri moj oficiru, od tog posla moraš da odustaneš. A ko zna, Francuska, Engleska, Rusija, Italija raspustile su svoje vojske, ali nisu ukinuti borbeni duh i želja za osvajanjem. Bez sumnje. Osim toga, danas se zemlje ne osvajaju, već se plaćaju. Stranci postaju vlasnici nekretnina. Uskoro će imati vlasništvo nad čitavom Francuskom. Kensona, zapamti. Ovo je kredo veka. Koliko ću od toga zaraditi? Kada se na ratu bude zarađivalo kao na dobro plaćenom poslu, bit će i rata. Dragi moj, armija u kojoj će pokretač biti novac neće biti sastavljena od vojnika, nego od užasnih pljačkaša. Dobro, vidjet ćemo. Kensona, svirajte nam. Otvorite klavir. Sad sedite na klavijaturu. Molim? Sedite. Eto, šta vi sada radite? Nemam pojma. Kako nemate pojma? Stvarate modernu muziku. Eto jednog akorda današnjice. Nekada su samo određene note mogle da se vežu, a sada su ih vaspitali da se međusobno i podnose. Ali nisu postale manje nepodnošljive. Pa šta ćeš, prijatelj, u prošlom veku izvesni Richard Wagner, Mesija kojeg nisu dobro razapeli, zasnovao je muziku budućnosti i mi je sada podnosimo. Pre njega je već bila ukinuta melodija, a on je smatrao da i harmoniju treba izbaciti. Tako smo znači stigli do ovoga. Da, u muzici se više ne uživa, ona se proždire. Ne može se tokom jednog veka nekažnjeno nametati Wagner, a da to ne ostavi posljedice. Ali u operi se i dalje izvode stara remek dela. Ali veruju da će predstave doneti novac samo zbog baleta, a tek trikoji koji su u boji kože i brovidni. To tako uveseljava naše bankare. U ostalom, opera je postala filijala berze. U njoj se toliko viče i glasno raspravlja o poslovima da za muziku niko i nema. Tačno. Izvođači ržu, kevču, urlaju, jaču. Jedino ne pevaju. Pravi zverinjak. A tek orkestar kvalitet je naravno opao kad instrument ne može da hrani instrumentalistu. Kada bi potezi trombona mogli da se primene u nekoj mehaničkoj pilani, tada bi izvođači bili bogati. Baš se lepo zabavljate. Gospodine Vern, da li zaista verujete u takvu budućnost? I sve to sa kulturom, umetnošću i taj, kako rekoste,
Tezer. Da, sintitezer. Posmatrajte to ovako. Šta je mašta? Da li je to neki drugi paralelni svet? Da li je moguće živjeti u maštarijama kao u stvarnom svetu? Mada, tu postoji jedna opasnost. Da se sve izokrene. Da plus postane minus. Da gore bude dole, a levo pređe u desno. Znate, teoretski to je moguće. I onda maštarija postaje stvarnost, a stvarnost odlazi u sećanje. Kako bi se stvari odvijele na planu posjedovanja i metka, znate? To je pitanje prilagođavanja. Treba širom otvorenih očiju gledati u budućnost. Velika smotra francuskih pisaca. Dragi ujač! Konačno si došao, Michel. Toliko knjiga. Jedva čekam da ih pogledam. Dođe vam. Ovo je... Malherbe. On lično napravio je lep jezik kojim se govorilo u 17. pa u 18. i u 19. veku. Evo Racinova dela, La Fontaineova, tu su i Pascal, Molière, duhovi koji su odslužili i sad su smešteni među starodije Michel. Da. Oni govore jezikom koji danas ne bi bio razumljiv. Pravo si. Lepi francuski jezik je izgubljen. U ovoj sobi su knjige koje bi mogle da usreće čoveka za ceo život. Da, ako zna da čita. I pod uslovom da ne zna da piše. Zašto? Zato što bi tada bio u iskušenju da krene tragom ovih velikana i bio bi izgubljen. Znaš li s kim ćeš večerati? Ne ujači. Sa tvojim profesorom Richelom. I njegovom unukom Lucy Damiš. Pa divno. Šetnja kroz Generalsku luku. Gospodjice? Gospodine, drago mi je. Ja sam Lucy, unuka profesora Richela. Očaran sam. Čitala sam u jučerašnjoj reviji da je upravo stigao brod Leviatan 4. Kažu da je pravo čudo. Tako bih voljela da ga vidim. Gospodjice Lucy, dajte mi ruku da vam pomogu. Hvala, Michel. Od ove gužve nećemo moći da prođemo. Da, to je zbog Leviatana 4. Stigao je iz Amerike, iz Njujorka. Sada se hvale da su pobedili Engleze u brodogradnji. Kažu da brod ima 30 jarbola i 15 dimnjaka. A mašina snagu od 30.000 konja. I vidite, Bože, pa na njemu ima i parkova. Kako je divno, Michel. Da, vidim. Eno, gospode, jašu na konjima stazom pored jarbola. Da, a uskoro će se graditi još veći brod u Holandiji. Lucy, vi drhtite. Gledajte ovo svetsko čudo. Osjećam se kao mala devojčica pred velikom lepom igračkom. Da, zastrašujuće. Ali ipak, šta je sve to prema jednoj duši? Prema jednom uzdrhtalom srcu? Prema... Michel, što vi to govorite? Verovatno same gluposti. Lucy, šta vi mislite o ljubavi? Da li vam ta emocija znači više od, na primjer, novca? Michel, možda je bolje da požurimo, da stignemo Deku i vašeg ujaka. Daleko su odmakli. Da. Jedno mišljenje o ženama i braku. Kensona, šta vi mislite o ženama? Pa ja zapravo nisam siguran da na zemlji još uvijek ima žena. A šta vi mislite? Naravno da ih ima. Vi ih ponekad srećete? Svakog dana. Ja ne mislim na ta manje više ženstvena bića koja će na kraju zamijeniti mašine na komprimovani gas. A vi se šalite, a ja govorim ozbiljno. Ja tvrdim, Michel, više nema žena. Bilo ih je u prethodnim epohama. Prema tekstovima i slikama iz tog vremena, bilo je to divno stvorenje, bez premca u prirodi. U sebi je ujedinjavalo najsavršenije poroke i najporočnija savršenstva, pošto je to bila žena u pravom smislu reči. Ali malo po malo rasa je propala, a filozofi su konstatovali žalosno nazadovanje. Kako supružnici danas žive? Muž, daleko od svoje žene, ostaje u klubu, tamo ruča, radi, večera, zabavlja se, čak i spava. Žena se bavi svojim poslom.
Oni se pozdravljaju kao stranci, s vremena na vreme se posećuju, on dolazi na njene žurke petkom, ponekad na večeru. Toliko se malo sreću, toliko malo pričaju, a još manje gode ljubav, da se čovjek pita kako to da još uvek na ovom svetu ima dece. Kensona, šta tu radite? Srušit ćete mastilo, pazite, Kensona! Šta je ovo, Kensona? Prosuto mastilo! Pa to se ne sme, to se ne može! Odlazite! Obojica napolje! Napolje! Šta činiti i šta biti? Pitanje je sad. Sada kada ste sebi oduzeli mogućnost da normalno živite, jer ste izbačeni s posla, zaista jeste pitanje šta dalje. Možda bih mogao biti novinar ili... Novinar? Da. Možda, ali ta profesija ima mana. Sada je ona ili egzibicionizam ili čista laž. Koliko danas ima novina? Čitavo more, 600.000 samo u Francuskoj. Pisci su postali brojniji od čitalaca. Ta pomama dovela je do smrti novinarstva. Da li ste uopšte imali nekakav plan? Ne vidim izlaz, osim da, na primjer, postane funkcioner. U Francuskoj ih ima 10 miliona. Izračunaj šansu za unapređenje i stani u red. Ipak ostaje još nešto. Pisac pozorišnih komada. To bih mogao. I pozorište može da hrani. Nisam baš ubeđena. Boga mi, Mišel, umjesto da kažem šta stvarno mislim o tome, ja ću ti omogućiti da to probaš. Napisat ću ti preporuku za direktora dramskog sindikata. Sjajno. Hvala, tečo. On hoće da zapanji ovaj vek. Neka nam se sreća nasmeši. Veliko dramsko pozorište. Poznajem vašeg teču i verujem da vi imate književnog dara. Još se nisam zaista oprobao. Tim bolje, to je prednost. Ali imam neke ideje. To je izlišno. Koje sve odseke ima dramsko skladište? Prvo, žanovska komedija, drugo, vodvilj, treće, moderna i istorijska drama, četvrto, opera i komična opera, peto, revije, svečanosti, zvanične i one intimnije. A svaki od tih odseka ima specijaliste koji imaju sposobnosti da pronađu komade iz prethodnih vekova da bi ih kopirali i menjali uloge ličnostima. Službenici rukovode posebnim delovima, scenariji se slažu u nove celine. Jedni su specijalizovani za uvod, drugi za razrešenje, za izlaske, ulaske, jedni za bogate rime, drugi za obične rime, onda proste, akcione dijaloge i tako dalje, tako dalje. Radit ćete na drami iz 19. veka, prilično je istrošena. Vaša kancelarija bit će u potkrovlju. Razumem. Hvala vam. Ovo je idiotizam. Ovo ništa ne valja. Vi ste nesposobni. Odlazite u operu. U operu? Nikad. E onda, gubite mi se s očiju. Da pišem glupe reči za modernu muziku, jel? Nikada. Pa idite već jednom. I hoću. Eto, i šta nego beda. Bliži se dan, Lucy. Koji dan? Dan u kome ću vas voleti. Taj dan je blizu, Lucy. Zar? Stigao je, Lucy. Šta? Taj dan. Kada ćete me voliti? Dan u kome vas volim, Lucy. Kensona, pročitali smo knjigu ljubavi, Lucy i ja. Ali ja sam izgubio posao u pozorištu. Mišel, i šta ćete sad? Ne znam. Radit ću nešto. Ti si znači hrabar. Vidjet ćemo. A vi, Kensona, odlazite? Odlazim. Ovde se ne pravi reputacija. Ova zemlja samo uvozi proizvode. Potrudit ću se da i mene uvezu jednog dana. Demon električne struje. Kuda, gospodine? Kod profesora Rišloa. Nije ovde. Kako nije? Pa više nije ovde. Ako tako više volite da čujete. Gospodin Rišlo više ne stanuje ovde? Ne stanuje. Otišao, izbačen. Izbačen? Logično kad nije imao ni cvonjka. Zaplenili su mu sav nameštaj.
A gde je sada? Ne znam. Demon hladnoće. Dragi Kensona, ovakva zima se ne pamti. Hladno je još od novembra, a sada je februar. Reka je potpuno zamrznuta. U celoj Evropi je hladno, ali vi ste daleko odavde. U Australiji je sada leto, zar ne? Smrznuti ljudi padaju po ulicama. Saobraćaj je zaustavljen. Njive, vinogradi, sve je to smrznuto. Hrana se pretvorila u led. Sva domišljatost nauke nemoćna je pred ovom prirodnom katastrofom. Vlada glad i užas. Juče sam imao samo hleb od hrastovog žira. Zovu ga hleb gladi. A sutra ostalo mi je tek nekoliko novčića. Jadna moja Lucy. Ona se još uvek nada. Michel. I onda, gospodine Vern, šta je bilo posle? Kome je namenjena budućnost? Da li se i vi ponekad pitate? Pa, da. Pa, budućem naraštaju. Pokolenjima. Budućnost postoji. Varate se. Ona ne postoji. Baš kao ni prošlost. Postoji samo ovaj trenutak. I to baš onoliko koliko traje. Tren. Bože, pa to je poražavajuće. Ipak uvek se otvaraju neka nova vrata, zar ne? Da, pošto su se prethodno zatvorila. Želite da kažete da je taj krug po kome se civilizacija kreće zapravo rotonda u kojoj postoje istovetne odaje? Čovečanstvo ne napreduje, već se vrti u krug. Na primjer, možete to da zamislite kako god hoćete. Početak je kraj, kraj je početak. Kraj je početak. Da. U seriji Paukova mreža slušali ste reprizu dela Žila Verna Čovek koji je zapanjio 20. vek. Uloge su tumačili Srđan Jovanović, Dušanka Stojanović, Dejan Čavić, Đorđe Nenadović, Dragomir Čumić, Vladan Živković, Milan Mihajlović, Jadranka Selec, Ivan Jagodić, Božidar Stošić i Branislav Platiša. Lektor Nataša Šuljagić. Prevod Pavle Sekeruš. Dramatizacija Vera Arsenović. Muzički saradnik Predrag Vasić. Ton majstor Tomislav Perić. Režija Miroslav Jokić. Urednik emisije Melina Pota-Koljević. Producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić. Urednik serije Olivera Kolarić. Proizvodnja dramski program Radio Beograda, jul 2006. godine.